Zdravo, Amare. Ćao. Kako si? Fantastično. Evo nas ovde u jednom od tvojih omiljenih parkova na Zvezdari, kod Vukovog spomenika. Tako je. Reci mi, kad si prvi put stao pred kamerom? Prvi put, pa verovatno u vrtiću, dakle, negde sa 3-4 godine. A kada si izabrao glumu kao poziv? Nisam ja izabrao, izabrali su drugi ljudi, ali ajde da kažem sa 15 godina kad sam počeo da se spremam za fakultet. Zašto baš gluma? Pa ne znam zašto gluma, zato što nisam upisao učiteljski fakultet i eto, opredelio sam se za glumu, zato što sam ceo život bio na daskama koje život znače i eto. Da nisi glumac, bio bi? Učitelj. Koju ulogu bi ukrao da možeš? To je dobro pitanje. Pa nešto od Nebojše Glogovca, sigurno. Znači, tvoj omiljeni film je? Pa jedan od Legenda o strasti. Sa kojom glumicom bi delio kadar, a da već nisi? Našom ili stranom? Meryl Streep. Kada te tresnula najjača trema? Pred svaki intervju, pred svaki kadar, pred svako snimanje, uvek imam tremu. Ko ti je pomogao da je prevaziđeš? Sam. Rock, pop ili rap? Pop. Omiljena narodna pesma? Ah, što ćemo ljubav kriti kad ja moram tvoja biti. Znači, naručuješ i u kafani? Obavezno, bez toga ne idem u kafanu. Kad smo već kod kafana, umeš li da konobarišeš? Da. Bio sam konobar pre svega ovoga i time sam se bavio, tako sam zarađivao i to je to. A da kuvaš? A da kuvam, da, obožavam i znam da kuvam i kuvam sa zadovoljstvom. Junk food, gotova jela ili mamina kuhinja? Moja kuhinja. Šta je za tebe idealan dan? Idealan dan? Sunce, cvrkut ptica i ja koji ispijam kafu na terasi. Evo, izvoli. Hvala. Gde odlaziš kada želiš da se osamiš? U svoj stan. Nestašluk iz detinjstva? Kao mali nerviralo me cveće i onda sam i one milje ono koje se nalazi ispod cveće, onda sam kao mali uvek to vukao i dobijao batine od mame, tate i babe. Na šta si ponos? Na svoj roditelj. A čega se stidiš? Zapravo, jesi li se ikad postideo? Stidim se svojih ishitrenih odluka. Da li si ikad osetio da je neko ljubomora na tebe? Nažalost, da. A da li si ti osetio ljubomoru? Određenu dozu ljubomore i zdrave ljubomore koja me inspirisala da budem bolji čovek, da. Šta nikad ne bi oprostio lepšoj polovini? Sve bih oprostio. Šta ne bi oprostio čak ni najboljem prijatelju? Izdaju. Da li si ikad koristio neku od aplikacija za upoznavanje? Kao mlađi, da. Koju aplikaciju nikad nećeš instalirati na svoj mobilni? Onu za praćenje kvaliteta vazduha. Voliš li poeziju? Pa i ne toliko, iskreno. Pišeš li je? Što je najgore, pišem ponekad, da. Pišeš li išta? Dnevnik, recimo. Dnevnik ne pišem, ali ponekad zapišem neku svoju misao i neke svoje misli. To mi pomaže da nekako ispraznim sebe. A da vodiš dnevnik, koju rečenicu bi danas napisao? Dobro jutro, Džezveri. Šta to u životu vodi, razum ili srce? Nažalost, srce. Šta je najromantičnije što si do sada uradio za drugu polovinu? Uradio sam svašta. Putovao u druge države na jedan dan, ali ajde da kažem, otpevao pesmu. Veruješ li u ljubav na prvi ili drugi pogled? Verujem u ljubav. Priznaš li prijateljstvo nakon ljubavi? Da. Šta je najbitnije na putu do uspeha? Dostojanstvo. Najdraža uspomena iz detinjstva?
Najdraža uspomena, meda koju mi je deda poklonio pre nego što je preminuo. Ajde sada da dopuniš rečenicu, može? Ajde. Jedna stvar koja se ne bi odrekao u životu je... Kaf. Najbolji savet koji si do sada dobio je... Uvek, ali uvek, seci za noktice. U glumi je najvažnije da... Da radiš na sebi. A u životu je najbitnije da... Također radiš na sebi. Sam sebi svako jutro kažem. Gde mi je bromazepam? A sada brza pitanja. Ajmo. Može? Može. Pivo ili rakija? Pivo. Grad ili selo? Grad. Knjiga ili kompjuter? Knjiga. Trenerka ili farmerki? Farmerki. Zapad ili istok? Uvek zapad. Kafa ili čaj? Kafa. Kome pripada srce Amara Mešića? Konkurs je otvoren. Kad smo već kod srca, da li ti ikad neko slomio? Da. Za tvoj žanr se vezuju narkotici, da li si za legalizaciju marihuane? Jesam. Zašto? Zato što smatram da je, ako se upotrebljava u medicinske svrhe i na pravi način, da može da bude jako korisno. Baviš li se sportom? Da. Omiljeni sport? Odbojka. Dobijaš li poklon od fanova? Da. Šta je najsimpatičnije koje si dobio? Pa bilo je raznih poklona, ali ajde da kažem, nešto najsimpatičnije jeste što je jedna devojka uradila, nacrtala moj portret i to je jako lep portret. Šta je najskuplje što si nekom dao? Sebe. Ko je bio najveća podrška na tvom glumačkom putovanju? Moji roditelji i moji prijatelji. Kako se nosiš sa kritikama? Teško. A kako reaguješ na hejtere? Naučio sam da ne reagujem. Idemo opet na brza pitanja, može? Jedno čekam. Omiljena modna marka? Levis. Gde vidiš sebe za 20 godina? Ne razmišljam o tome, živim u sadašnjosti, šta će biti sutra, vidjet ćemo. Koja je najveća prepreka koju si morao da prevaziđeš na svom profesionalnom putu? Anksioznost i napadi panike. Na koji kompromis nikad ne bi pristao? Da mi neko zabrani da mislim svojom glavom. Šta je za tebe nepristojna ponuda? Pa da uradim nešto što se... sa čim se moji stavovi ne slažu. Omiljeni umetnik van filmske industrije? Više, ali ja imu navješću Božo Vrećo, Oliver Dragojević i tako dalje. Dino Merlin. Pevušeš li dok se tuširaš? Pevušim uvek. Poruči nešto sedmogodišnjem Amaru Mešiću. Veruj u sebe. Da li bi te poslušao? Ne bi, ali bi radio na tome. Ko je zapravo Amar Mešić? Najobičniji čovjek iz Vukovog parka. Zažmuri. Kako s kim naočaram? Promeni nešto. Otvori oči. Šta si promenio? Vidjet ćemo sutra. Amare, hvala ti što si bio naš gost. Vidimo se na Sky Entertainment TV. Hvala vama puno, vidimo se. Ćao.